postoje 4 horoskopska znaka koja moraju da prođu kroz mnoge ljubavne odnose dok ne sretnu ono pravo. Za njih je svaka usputna veza put do one savršene jer uče na greškama. Evo i odgovora na pitanje koji horoskopski znakovi imaju mnogo ljubavnika pre nego što se skrase. Za početak ove liste izdvojit ćemo blizance. Blizanci moraju da istraže svoje mogućnosti jer ne znaju odmah kakav tip osobe im najviše odgovara. Moraju da pokušaju i pogreše više puta i da izlaze sa ljudima koji su možda i potpuno pogrešni za njih kako bi shvatili kojim kvalitetima se dive i koje pritom ne podnose kod partnera. Naime, treba im iskustvo koje će ih voditi dalje i omogućiti im da znaju koga traže. Iako će im možda trebati neko vreme da pronađu nekog ko im odgovara, to ne znači da su njihove prošle ljubavi bile uzaludne. One im pomažu da preduzmu korake u pravom smeru. Njihove prošle ljubavi uče ih važnim lekcijama o tome gde treba da usmere svoju energiju u budućnosti. Dakle, ne mogu da pronađu pravu osobu bez da ostvare veze s nekoliko pogrešnih. Lav, sledeći na našoj listi. Lavovi žele veliku, uzbudljivu romansu i to će pronaći više puta u životu. Žele da se osete željeno, pa uživaju u vremenu kada su stvari sveže, nove i vrlo uzbudljive. Lavovi će otići od pogrešne osobe nakon što se iskre stišaju, ali će stati uz pravu osobu čak i nakon što faza medenog meseca prođe. Ali zato može proći neko vreme da pronađu osobu uz koju će se vezati i ostati u vezi godinama. Biće to osoba zbog koje se osjećaju posebno, čak i kada veza postane duga. Sljedeće na našoj listi je vaga. Vage uvek drže svoje srce otvorenim za ljubav. Zaljubit će se u razne ljude tokom života jer u svima vide lepotu. Zanemaruju njihove nedostatke kako bi se fokusirali na vrline svake osobe koja im je u okruženju. Iako možda neko vreme neće sresti svoju srodnu dušu, njihovi drugi odnosi i dalje će biti nešto što će na kraju ipak veoma ceniti. Shvataju da neko ne mora da bude stalni deo njihovog sveta da bi bio važan, jer su i privremene ljubavi jednako lepe. Naime, sve su te ljubavi jednako ključne u oblikovanju njihove egzistencije. Vage se toliko, žele da zaljube, da se to dešava stalno, ali ne mogu sebi da pomognu. Uživaju u društvu gotovo svi koje sretnu, tako da uvek pronađu nešto što vole kod ljudi oko sebe. Za kraj ove mini liste, ribe. Ribe se veoma lako vežu i često padaju na svakog ko im drži otvorena vrata ili im uputi kompliment, ali da to uradi od srca. Oni traže ljubav, pa je nalaze gde god pogledaju. Zaljubit će se mnogo puta pre nego što pronađu osobu koja im je zapravo suđena, a to znači da će morati da pretrpe mnogo slomljenog srca i neizvesnosti. Morat će da se podignu s poda i pokušaju ponovo, ali ne odriču se nade da će pronaći pravu osobu, jer će je jednog dana zaista i upoznati. Ipak, pre toga će imati neke propale veze da nađu ono što su oduvek tražili. Neki horoskopski znakovi mogu da budu vrlo egoistični u ljubavnim vezama, što dovodi do brojnih problema koji mogu rezultirati raskidom. Evo i pet zanimljivih činjenica, ali i odgovora na pitanje koji horoskopski znakovi postaju vrlo egoistični u ljubavnim vezama. Poznato je da ovnovi vole da se takmiče i da su vrlo ambiciozni. Imaju snažnu potrebu da sve drže pod kontrolom. Ne vole da pristaju na kompromise. Iz tog razloga uvek daju prioritet svojim potrebama, a partnera zanemaruju. Bikovi su vrlo tvrdoglavi. Kad im je ego narušen, oni postaju preterano posesivni i ljubomorni u ljubavnim vezama. Imaju poteškoće s prihvatanjem tuđeg mišljenja. Retko kada će priznati da su napravili grešku. Kada je ego blizanaca ugrožen, oni postaju preterano defanzivni i počinju da se svađaju. Izbjegavaju da preuzmu odgovornost za svoje postupke i često, bez razloga, krive partnere. Škorpije su, na primjer, poznate po svom samopouzdanju, a u ljubavnim vezama mogu da postanu naročito egocentrične. Ukoliko se dogodi da povredite njihov ego, učinit će sve, bukvalno sve, da vam se osvete. Lavovi
imaju tendenciju da se ljute i mogu da traže osvetu ako se osjećaju izdano, što dovodi do ponašanja vođenog egom, to jest manipulisanja. Da li možda imate u svojoj blizini osobu za koju vam se čini da je uvek spremna da pomogne, a da ništa ne očekuje za uzvrat? Evo i nekoliko odgovora na ono jedno interesantno pitanje. Koja su to tri najnesebičnija horoskopska znaka koje uvek druge stavljaju na prvo mesto? Postoje ti ljudi kojima je dobrota urođena, sebičnost nije deo njihovog života i čine sve kako bi pomogli ljudima koje vole kada je to potrebno. Ako ste dovoljno srećni i imate takve ljude u svom životu, onda je vaš odgovor na pitanje s početka ovog videa da. Naš savjet je da čuvate i pazite tu osobu koja je spremna svojim rečima i delima da učini svet boljim mestom za sve. A kako prepoznati takve ljude? Pa ako je verovati astrolozima na to koliko će neko biti sebičan ili nesebičan, utiče i naš horoskopski znak. Oni su napravili popis tri najmanje sebična horoskopska znaka koja su uvek spremna druge da postave na prvo mesto. Za početak to su ribe. Od 12 horoskopskih znakova ribe se smatraju najplemenitim dušama. One uopšte neće razmišljati o tome da li treba da odustanu od svega kako bi nekome pomogle. Astrolozi kažu da ta ljubazna i nežna bića nisu ni malo sebična. Naravno, to im može stvoriti neke probleme u životu jer ih se zbog činjenice da im je teško bilo kome reći ne, često uzima zdravo za gotovo. Ako među bliskim ljudima imate ribu, znajte da imate nekoga ko će vam uvek čuvati leđa, bili vi toga svesni ili možda ne. Sljedeći na ovoj mini listi su device. Device su baš ponosne na činjenicu da imaju rešenje za gotovo svaki problem koji se pojavi u njihovoj blizini i uvek su spremne da izađu iz svoje zone komfora kako bi nekome olakšale život. Činjenica je da ne postoje ništa što horoskopske device ne bi učinile za ljude koje vole. Spremne su da se prilagode koliko god da je to potrebno, a da se pritom nijedno ne požale. Njihov perfekcionizam toliko je jak da na sebe preuzimaju popravak svega što ne valja. Osim toga, imaju urođen snažan majčinski instinkt zbog koga prirodno okreću prema ljudima o kome se treba brinuti. Rakovi za kraj ove mini liste. Kada svi odu, rakovi su oni koji će ostati uz vas i to je činjenica. Zapravo, rakovi su često previše opterećeni brigom o tuđim životima i problemima. Uvereni su da je njihova misija osigurati pravdu za sve i dati sve od sebe kako bi pomogli onima kojima je pomoć potrebna. Njima ništa nije teško da urade kako bi pomogli ljudima koje vole. Ono što se sigurno može reći za pouzdane rakove je to da će biti uz vas bez obzira na sve. Njihova tvrdoglava odanost razlog je zbog kojeg daju sve od sebe kako bi udovoljili najdražim ljudima. Prvi utisak je najvažniji, a prvi sastanak nije izuzetak. Dakle, ako želite da budete sigurni da nosite odeću u kojoj ćete izgledati i osjećati se najbolje, važno je da obratite pažnju na boju, jer bi pogrešan izbor mogao da pošalje pogrešnu poruku. Evo i pet interesantnih činjenica o ovom neverovatnom fenomenu. Boje mogu zaista da izazovu različite emocije i asocijacije, a odabir pogrešne boje može da pošalje pogrešnu poruku ili ostavi negativan utisak. Da biste saznali koje boje treba da izbegavate da nosite na prvom sastanku, poslušajte i pogledajte ovaj video do kraja. Da krenemo od brown boje. Prljavština i prezrela banana su samo neke stvari koje naš um povezuje sa brown bojem, zbog čega biste možda želeli ipak da je izbegnete na prvom sastanku. Brown boja može da se shvati kao dosadna ili previše konzervativna, što možda neće odavati uzbuđenje i iščekivanje koje se obično povezuje sa početkom potencijalno romantične veze. Nekoliko stručnjaka smatraju da može da se učini da izgledate neavanturistički sa brown bojom, konzervativno i nespremni da rizikujete.
Pored toga, primećuje se da je brown boja takođe nešto što može da učini da izgledate previše ležerno ili opušteno, što možda nije baš idealno za prvi sastanak na kome želite da ostavite dobar utisak. Ali nisu sve nijanse brown boje nepoželjne. Iako ćete želati da izbegnete tamno smeđe nijanse, kamel boja sa narandžastim tonom je prihvatljiva i koketnija boja za nošenje na prvom sastanku. Stižemo do sive boje, sive trenerke, oblačan dan, gomila prašine. Ova boja se može videti kao nepristupačna i dosadna, bar tako smatraju stručnjaci. Iako biste možda želeli da projektujete ozbiljan karakter na radnom mestu, nije primarna energija ta koja gradi privlačnost. Siva boja može da bude nezgodna sa nošenjem na prvom sastanku, jer može da deluje previše neutralno ili čak ravnodušno. To može da pošalje poruku da niste posebno uzbuđeni ili oduševljeni sastankom. To ne znači da ne možete da nosite sivu odeću na prvom sastanku, samo ne bi bilo dobro da to bude glavna boja. Siva je zaista jedna od onih boja koje stvaraju lepu, akcentnu boju, ali kao primarna boja možda nije idealna jer joj nedostaje uzbuđenje i izaziva osjećaj odvojenosti od emocija, što je suprotan efekat od onog kom se nadamo na prvom sastanku. Svetle boje. Svetle boje mogu da učine da izgledate previše blistavo ili da ste previše se potrudili, što možda nije najbolji utisak koji želite da ostavite na prvom sastanku. Na prvom sastanku vaš potencijalni partner treba da se fokusira na vas, a ne na vašu odeću. Ove boje mogu da deluju veoma ometajuće. Stižemo do žute boje. Žuta boja je boja prijateljstva i opreza, dve stvari koje ne želimo da podsvesno predstavljamo kada pokušavamo da uspostavimo ljubavnu vezu. Ukoliko ne želite da se fokusirate samo na prijateljstvo, izbegavajte ovu boju. Za kraj ovog spiska stižemo i do crne boje. Crna je potpuno prihvatljiva boja za nošenje na prvom sastanku, tako kažu stručnjaci, poput male crne haljine. U stvari to možete da učinite da izgledate sofisticirano i pomalo misteriozno, bar tako kažu stručnjaci. Međutim, ako nosite samo crno, možete da učinite da izgledate nepristupačno ili čak morbidno. Razbijanje crne boje nekom drugom bojom će učiniti da izgledate pristupačnije. Šta god da odlučite da obučete na sledećem prvom sastanku, bitno je da odaberete boju koja odražava vašu ličnost i čini da se osjećate samouvereno pre svega. Ljudi, ako se još uvijek niste subscribe-ovali na naš kanal, mislim da je sada pravo vreme. Kliknite i podržite nas, a mi ćemo se truditi da postavljamo veliki broj zanimljivih i kvalitetnih videa, kao i do sada.